Poštovani gledalci, današnja tema je obrazovanje. Obrazovanje ima značajnu funkciju u svakom društvu. To je veoma složen i ozbiljan posao. Današnji gost nam je Veljko Samardžić, izvršni direktor Centra za socijalne inicijative. Gospodine Samardžiću, hvala vam na gostovanju. Koji su najčešći problemi sa kojima se sreće obrazovni sistem u kosovskom društvu i kako poboljšati postojeće stanje? Mislim da je vaše prvo pitanje od $1.000.000. Teško, značajno i jako važno za razvoj bilo kog društva, pa i u kosovskom. Najprije mislim da imamo veliki problem što imamo unutar kosovskog sistema, unutar kosovskog društva, dva obrazovna sistema koji se međusobno ne prepoznaju. To je samo po sebi loše. Da ne pričam koliko smo daleko od toga da ne odgovaramo na zahteve tržišta za radnom snagom, da je naše obrazovanje prilično zastarelo, bez obzira o kom se radi, i da je uopšte odnos prema mladima i odnos prema obrazovanju nešto na čemu svi moramo da radimo. Mislim da promene moraju budu sistemske. Mislim da svako mora da shvati da je obrazovanje važno, da svako mora da shvati da su obrazovani ljudi bogatstvo jedne zemlje i da bez njih nema napretka dalje. Ako me pitate koji su prvi koraci, svakako to su da pogledamo gde smo, da ustanovimo naše prioritete, vidimo nove tehnologije koje su se umeđu vremenu pojavile, vidimo nove zahteve tržišta i prestanemo da obrazujemo ljude samo da bi imali izveštaj na papiru broj obrazovanih, već da udovoljimo našim potrebama koje su u savremenom svetu svakog dana drugačije. Na koji način uticati na međusektorsku saradnju nadležnih ministarstava u cilju procene, ispitivanje potreba između tržišta rada i radne snage, koje trenutno izlaze iz procesa obrazovanja, i stvoriti mehanizme povratne sprege između privatnog i javnog sektora? Pričamo o društvu koji ima veliki problem sa privredom, pričamo o društvu koji ima veliki procenat nezaposlenih i pričamo o društvu u kome je obrazovanje nekako uvek od vajkada služilo da je to bude neka ikebana društva. Ne zaboravite da je taj proces dvosmeran. Dakle, i samim obrazovanjem, stvaranja kadrova, mi utičemo na promenu tržišta. Dakle, privredne grane koje su najveće ekspanziji, a to je IT sektor, se nekako stihijski razvija na Kosovu. Vi imate mlade, fenomenalne ljude koji su u stanju da, zahvaljujući toj savremenoj tehnologiji, rade poslove za ceo svet. Dolazimo do zaključka da tamo gde smo najuspešniji kao društvo, smo došli tako što smo stihijski radili. To naravno nije odgovor. Pretpostavljam da bi jedno birokratsko odgovor na vaše pitanje bio da bi nekakva sveopšta komisija trebala da pogleda šta je to po granama privrede, po ministarstvima koje su za nju zaduženi, da na taj način dođu do nekog potrebnog broja ljudi. Mislim da je obrazovanje više od toga. To je naravno važno da se uradi, ali obrazovanje je važno ne samo da bi stekli puka znanja. Mi obrazovanjem dobijate jednu širinu. Postoji jedna zanimljiva rečenica koju često citiram u ovakvim situacijama. Kada su jednog mornaričkog kapetana pitali zašto su njegovi vojnici na brodu neplivači, on kaže neplivači duže brane brod. Dakle, neznanje je nešto čime neke političke elite jako lepo manipulišu, drže nas onako zakovanim u svojim rovovima, a obrazovanje nužno dovodi do širenja, do integracija, do većih vidika, mnogo većih nego što su ovi prostori o kojima ovde pričamo. Kako pomoći deci i omladini sa invaliditetom da imaju pristupačnost osnovnom, srednjem i visokom obrazovanju, ravnopravno sa ostalim vršnjacima? To je sjajno i važno pitanje o kome se, nažalost, malo priča. Smatram da otklanjanje fizičkih barijera nije dovoljno da bi se ti ljudi koji su deo našeg društva, koji ga stvaraju, koji utiču na njegov kvalitet, uključili u obrazovanje. Dakle, mi smo nekako shvatili da je ako otklonimo barijere ili imamo nekakve pozitivne liste diskriminacija, završili problem sa osobama sa invaliditetom. Njihova suštinska integracija je njihovo prihvaćanje od strane društva, uključivanje u obrazovanje u apsolutnom odnosu. Dakle, ja nemam podatak, ali ne znam koliko prosvetnog kadra je iz reda osoba sa invaliditetom. Dakle,
To su ljudi koji apsolutno mogu da doprinesu i ne volim kada banalizujemo njihov problem. Dakle, koliko god se trudili da budemo korektni, mislim da treba da budemo više od toga, da suštinski doživimo da su ti ljudi dragoceni, da se uključe, a da bi se uključili fizičke prepreke su samo prva prepreka. Uvek su mentalne prepreke, uvek su naše društvene zatucanosti nešto što odbija ljude. Predrasude isto. Te predrasude možemo lečiti upravo obrazovanjem. Dakle, ja mislim da u sferi društvenih nauka mi ne radimo dovoljno sa decom uopšte na pitanju različitosti, svake vrste, pa i po pitanju invaliditeta. Dakle, na dvostruki način, tako što ćemo mladima davati perspektive, pokazati kako civilizovan svet reaguje na to, zašto se ne bi ugledali na takve zemlje. Siguran sam da na taj način možemo dozvoliti osobama sa invaliditetom da budu ono jedino što žele ravnopravno. Kako uticati da se uvede u nastavne programe osnovnih i srednjih škola izborni predmeti za učenje regionalnih jezika? I to je jedno dosta teško pitanje koje nije lako i administrativno rešiti. Bavim se dugo tim problemom i radili smo brojne istraživanja na tu temu i moram kažem da to nije samo odluka. Dakle, ako bi neko danas donao tu dobru vest, da su konačno zajednice na Kosovu odlučile da uče jezike svojih komšija, mi bi imali pitanje iz kojih udžbenika, sa kojim kadrom, koje vreme, kojim financijama. Dakle, pitanje je kompleksno, a tek odgovorimo na pitanje a kako bi na to reagovali građani, đaci i njihovi roditelji. Zato što je to jedno kompleksno pitanje, ja sam siguran da ono ni na koji način ne može da bude obavezujući. Dakle, to ne treba da bude predmet koji je obavezan u školama, ali radili smo jedno zanimljivo istraživanje sa mladim Srbima na severu Kosova i sa Albancima iz Prištine. Nigde tako ne možete vidjeti koliko su Srbi i Albanci slični u svojim razlikama. Pokazuje se pitanje da oni koji su a priori protiv saradnje bilo kakve, oni su i protiv učenja jezika. Ali najdominantniji deo ljudi odgovara na pitanje da li ste za uvođenje albanskog jezika kao fakultativnog sa da, ali ne sada. To nam govori da su ljudi svesni potrebe i da su ljudi, sa druge strane, čekaju da politike naprave takvu klimu. Dakle, nama treba društvena klima koja će reći da, ja ću učiti albanski jer mi to olakšava život. Mislim da je došlo vreme da ljudi shvataju da je učenje drugog jezika ne znači gubitak nacionalnog identiteta koji je kod nas, nažalost, uvek podignut na neku preveliku lestvicu. A sa druge strane, u Prištini, mladim Albancima koji u velikom procentu odbijaju mogućnost učenja srpskog u školama, mislim da niko nikada nije rekao koje su prednosti toga. Dakle, od radnih mesta i zaposlenja, ako znate još jedan službeni jezik na Kosovu, jer je naprosto takva arhitektura Kosova kao društva, do toga da u najbližem okruženju ima gotovo 20 miliona ljudi, od Makedonije do Slovenije, sa tim jezikom ćete se ili razumeti ili u potpunosti moći da razgovarate. Dakle, mislim da je važno da se stvori klima da bi nakon toga mogli da krenemo na ovaj jedan korak koji je zlata vredan za Kosovo. Da bi vam to ilustrovao, reći vam da smo organizovali u saradnji sa IOM-om i britanskom ambasadom poziv ljudima da dođu na kurs za učenje jezika. Da ih je došlo preko 200, da smo mnoge morali da odbijemo. I to vam najbolje govori da ljudi imaju potrebu za nekim znanjem koje ne mogu da dobiju u školama. To je moj odgovor na vaše pitanje. Hvala. Šta biste poručili? Nekako ne volim ljude koji imaju jake poruke. Mislim da je važno da svi mi pogledamo u neku budućnost u smislu šta je to što možemo da doprinesemo, ne zbog društva, nego zbog sebe samih. Konkretno bavimo se, ja se lično bavim jezicima i moja organizacija. Smatramo da je važno da se ti odnosi relaksiraju, da komšije na Kosovu shvate da žive jedno pored drugih. Ma koliko bili antagonizmi, ma koliko bili problemi iz prošlosti, već je prošlo dovoljno godina da je vreme da se pomerimo. Moja poruka je da smo mi na ovim prostorima ne osuđeni jedni na druge kako nas loše uče, nego ljudi koji su i kreativni i vredni i mogu da postignu mnogo više nego što je danas. Kroz obrazovanje, kroz rad na sebi, kroz integracije,
kroz shvatanje tuđih potreba, kroz shvatanje tuđih strahova, mi ćemo postati civilizovano društvo. Ako to ne uradimo danas, sutra će biti još gore. Mislim da je jezička barijera u tome velika i da najmanje što možemo da uradimo je da uložimo nekakav napor, da naučimo jezik svojih komšija, makar na nekom nivou koje govori o poštovanju tuđih jezičkih prava. Poštovani gledalci, ostajemo u nadi da ćemo sve naše snage i iskustva usmeriti na poboljšanju uslova za obrazovanje mladih. Obrazovanje je ozbiljan posao.